Predivna, kada godine, da kažemo, nešto o onome što smo radili tokom ove godine, a i naravno da spomenemo stvari koje ćemo raditi do kraja ove godine, kao i tokom sledeće godine. Što se rade u 2013. godini tiče Doma kulture, mi smo zaista zadovoljni kako smo odradili celokupni posao, pogotovo u prvih 8 meseci, kada smo zaista bili, što smo uradili sve ono što smo planirali i što je trebalo da se uradi. Imali smo zaista dosta dobrih programa, počem od baleta koji smo imali tokom januara meseca, verovatno su naši sugrađani već i zaboravili da se to desilo ove godine, znači bio je gost Kostjukov, preko sajma knjiga gde smo imali zaista jednog divnog gosta, između ostalog gospodina Raša Popova, i zaista mislim da je on bio centralna figura ovogodišnjeg sajma knjiga. Preko koncerta koje smo održali što u klubu Doma kulture, što na otvorenom, što u sali, sajma lova, sajma pegmane kobasice, do folklornog festivala gde smo imali goste sa tri kontinenta. Ove godine Dom kulture između ostalog imao i dva projekta preko Ministarstva kulture, koje da jedan je završen, a jedan će večeras da se završi, i imali smo dva projekta međugranične saradnje, tako da smo ove godine krenuli sa sređivanjem sale, a ovaj drugi projekat ćemo realizovati tokom naredne godine. Malo pre sam napomenuo da do avgusta smo zaista zadovoljni kako smo radili. Od avgusta smo krenuli sa sređivanjem sale i od tu već imamo određenih problema. Nažalost, ne ide to tako kako smo planirali. Jednostavno, nešto što je trebalo zaista da bude lepo i da na zadovoljstvo svih, i nas u Domu kulture i pozorištu i svih naših sugrađana, da se radi brzo i korektno i lepo, jednostavno se odužilo i evo ući ćemo i u 2014. godinu, a sala neće biti završena. Ja vas pozivam posle da snimite u sali, znači došli smo do toga da se postavljaju sedišta, međutim kvalitet sedišta nije takav kako bi trebalo da bude, tako da nismo u situaciji da prihvatimo ta sedišta i jednostavno vjerojatno ćemo imati odlaganje za još jedno 2 meseca sređivanja sale. Takođe tu imamo, što se tog projekta tiče, već 2 meseca očekujemo i dozvolu za raspisivanje tendera za opremu. Međutim, još uvek nismo dobili tu dozvolu, ja se zaista nadam da ćemo do kraja godine dobiti dozvolu da možemo da raspišemo taj tender za opremu i da negde tamo, verovatno krajem februara, odnosno marta meseca, dobijemo i 3D bioskop koji smo već najavljivali. Tako da gledamo sve u svemu 2013. godine, u principu uspešno što se tiče Doma kulture. Da smo uspeli da uradimo i salu, to bi zaista bila izvanredna godina, a ovako nam ostaje, znači, naredne godine da u sve one programe koje ćemo da radimo, da uspemo da renoviramo i salu i da zaista radimo još na još većem nivou nego što smo radili ove godine. Što se tiče programa do kraja godine, večeras imamo koncert u Deka klubu, u pitanju je koncert Kraljevski festival u okviru projekta Hor otvorenog srca, koje radimo pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture Republike Srbije. Početak je u 19 sati, ulaz je slobodan. Sutra ćemo u Domu vojske imati i koncert, novogodišnji koncert ansambla Doma kulture, gde će učestvovati sve sekcije Doma kulture, prvi i drugi dečiji folklorni ansambal, prvi folklorni ansambal, ansambal veterana i rekreativaca, plesni ansambal, hor Doma kulture i naravno Narodni orkestar Doma kulture. Dom kulture će takođe učestvovati i u proslavi Dana grada, što u logističkoj podršci, što naš hor će učestvovati u programu povodom proslave Dana grada. I naravno, na kraju ćemo organizovati novu godinu. Kao što znate, gosti će biti trubači Trubački orkestar Saše Krstića za novu godinu, tako da pozivamo sve naše sugrađane da zajedno proslavimo novu godinu na trgu. Pošto se moramo da se spremamo i za narednu godinu, bliži nam se sajam knjiga. Evo, ovoga puta ćemo i raspisati konkurs za najbolju kratku priču Pirota 2013. godine. Konkurs je otvoren do 20...
do 24. Da, do 24. januara, tako da pozivamo sve one koji pišu i koji se interesuju za to, neka donesu svoje priče u Domu kulture. Biće to objavljeno i zvanično na našoj Facebook stranici i na našoj internet stranici, a naravno i zahvaljujući vama, verovatno će svi moći da to vidi i učestvuju oni koje to interesuju.